Vladimire, sahrana je završena, primite naše saučešće. Hvala. Sve je proteklo u najboljem redu, veliki broj ljudi je bio tu danas. Da, eto, malo sam u šoku, neko mi dalje teško pričam, tako se sve brzo ispodešavalo, ali otišete, drago mi je, sam nije mnogo mučio. A kažu da čovjek nikada nije spreman na odlazak, kada god roditelj ode, uvek je prerano. On je dugo bolovao, vi kažete da ste u šoku, znači nikad, nadali ste se i vi, možda kao i on, da će se izvući iz ovoga? Pa to je rapidno krenulo, onako, posljedno 3 meseca, normalno kad roditelj ode i majku smo izgubili još ranije. Davno. Bore je mogo bude i sakrena na Lej Velikana, ali je htjela ovde uz majku. Neko počeli u miru, hvala i vama svima koji ste to onako, profesionalno ispratili i pratite. I on je bio onako medijska zvezda dugi niz godina i pre nego što smo se mi rodili tu mnogi. Pamtit ćemo ga naravno i mi i publika i ceo svet po lepim pesmama. Osim njegovog lika, šta ste još nasledili od oca? Jel ste pa i vi bogati duhom kao i on što je bio? Pa jesmo, brat i ja smo veseljaci. I na majku i na njega. Glas, nažalost, nemamo baš kapacitet kao on. Ima da ja volim da pevam, ali nisam siguran da bi mogao pola kao on. A koja vam je njegova omiljena pesma? Pola kao bi mogao, ne bi bilo loše. Jedna njegova pesma omiljena, možete jednu da izdvojite. Pa ima toliko pesama, zaista. Njegove pesme su i ljubavne i te neke, da kažem, zavičajne su ga najviše obožavali, ima tu zaista mnogo divnih pesama. Je li ostao Bora pozitivan do kraja, pošto je uvek takav bio? Pa jeste, borio se, stvarno, do posljednjeg, onako, bio i optimista. Ode kad je već vidio da toga nema ništa, onako, A šta vam je sada na kraju jedina uteha, to što su mama i tata zajedno? Utehe nema, to neke posebne. Život ide dalje, to je tako. Sve nas čeka taj trenutak. Kako je protekao taj neki posljednji razgovor? Šta vam je rekao? Pa onako, njima je još bio prišljiv. To je već uticalo malo na njegovo ponašanje, taj tumor u mozgu. Hvala. Saučit ćeš. Što ste do posljednje. Hvala vam svima. Hvala. Poslednje reči su bile da omasiramo noge, ali su da bole. Ovako, kažem, nije malo komunicirati u tom poslednjim danima. Onako negde govorio da snajek u nju je to onako baš onaj oko njega najviše, onako, i pošto i ume, nju je baš isto opožavao i tako, negde nam je i saopštio da se držimo i da idemo dalje.